Ćao svima! Današnji video će biti jedan od onih videa gde govorim o proizvodima koji su mi se dopali i onima koji nisu. Dakle, proizvodi koje smatram da treba svi da koriste i da kupe, ili ako ste razmišljali o tome da ih kupite, zašto treba da ih kupite, i oni proizvodi za koje smatram da ne vrede te pare i da možete slobodno da ih zaobiđete. Dakle, nemam nešto mnogo proizvoda jer sam želala da ostanemo u granicama normale. Ali ja ću početi definitivno sa mojom omiljenom stvari, a to je korektor. Dakle, ovdje imam dva korektora koja obožavam i koja koristim u dnevnoj bazi i imam jedan korektor, ali u dve boje koji smatram da ne valja ništa. Dakle, svi ovi proizvodi mogu da se kupe u Srbiji, osim dva, ali, dakle, jedan od njih možete da poručite, a drugi znam da svi traže ljudima da im donose, tako da sam to ubacila u ovaj video. Dakle, ja ću prvo početi od dva korektora koja su mi potpuno promijenila život i koja obožavam. Prvi je Maybelline Age Rewind Eraser Dark Circles. Dakle, ovaj proizvod je Maybelline u Srbiji povukao iz nekog razloga. Nema ga nigde ni u Evropi da se kupi, u Americi je najnormalnije u slobodnoj prodaji. Međutim, možete da ga poručite sa Feel Unique site, ja ću vam dole ostaviti link, ja sam ga poručivala milion puta, s obzirom da košta oko 10 eura, ako poručite 2-3, znači do 3, niko vam ne naplati carinu, dakle samo vam normalno dođe na vrata i morate da imate karticu, dakle ili internet ili kreditnu. Dakle, ja koristim boju Light Pale i mislim da je na Feel Unique sajtu različite su boje, odnosno na Feel Unique sajtu su brojevi, a u Americi je po tome da li je light ili je sad već šta kako tamo ide, nisam sigura da ove druge ne koristim. Mislim da sam ja u boji 010 na Feel Unique sajtu ili 020. Mislim da je 010, ali ostavit ću vam dole direktan link. Uglavnom, ovo je proizvod koji ja koristim kao highlighter, dakle nanesem puder i onda ga stavim u ovaj ovako trougao ispod očiju, stavim ga na čelo, linija ova ravna na nosu, iznad jagodice i malo na bradu. I dakle, to sve izblendam. Dakle, ovaj korektor je za to dušu dao. Što se tiče pokrivenosti, naravno da da određenu, znači pokrije podočnjake i sve to, međutim, ja nisam neko ko pati od podočnjaka, tako da ne mogu da vam kažem koliko je stvarno dobar za to, ali za highlight je definitivno najbolji. Sljedeći proizvod koji je došao u Srbiju, svi su ga hvalili na YouTube-u i ja sam morala da ga probam, u pitanju je Makeup Forever Ultra HD Concealer. Ja sam u boji R30, nadam se da je to boja. Dakle, izgleda ovako, ovaj korektor je malo na skupoj strani, košta oko 3000 dinara ako se ne varam. Međutim, za podočnjake je svi se kunu u njega, dakle ako imate veliki problem sa onim odvratnim tirki s plavim podočnjacima, ovo je stvar za vas. Međutim, ja ga koristim kada imam neku bubuljicu, kada imam neku nepravilnost na licu, dakle ispod, znači stavim ga pre pudera, dakle natapkam te tačkice na kojima mi je problem i preko toga stavim puder i bukvalno se ništa ne vidi. Ali kažu da je za podočnjake najbolji, ono što sam ja probala kao highlight nije dobar, iz prostog razloga što je jako koncentrisan i nekako, ako bi se stavilo, ako neko radi manji highlight, može, međutim, ja koja volim da se to sve vidi, za mene ovo nije. Ali, dakle, eto, ova dva korektora su jedan veliki plus, ovo imate da nađete u Sephora, ovo možete da poručite sa Feel Unique sajta. A korektor koji već godinama imam u fioci i koji sam pokušavala da koristim u više navrata, koji ja mislim svaka šminkerka sa kojom sam radila ga ima i koristi, meni se stvarno nikada nije svideo. U pitanju je MAC, kako se zove? Mineralize Concealer. Ja to mislim sad ima neki pametniji naziv, ali nema. Dakle, mislim da verovatno svi koji ste u šminkanju znate ovu malu bočicu. Ja s ovim nisam zadovoljna. Dakle, ne dopada mi se za početak četkica, ne dopada mi se kakva je tekstura uopšte, ne dopada mi se kako pokriva, kako se blenda, ne dopada mi se ni za highlight, ni za podočnjake, ni za bubuljice. Dakle, ovo je nešto što stvarno, kad vidim da bilo koji šminker počne da ga koristi na meni, ja samo izvodim iz torbe ovaj i kažem, promenite. Ali, dakle, stvarno smatram da ovaj korektor ne valja ništa. MAC ima stvarno fenomenalne proizvode, ja njihov puder koristim već godinama. Stvarno, što se tiče šminke, MAC mi je jedna od omiljenih, međutim, ovaj korektor
nije na mojoj listi must have stvari. Zatim, ovdje ću da budem, verovatno će mnogi ljudi da se začude zašto ovo stavljam u ovaj video. Ja sam mnogo puta stavljala Naked palete u favorite i što se tiče senki kao senki, stvarno njihov kvalitet je fenomenalan, boje su im odlične, sve to stoji, međutim, palete su jako nekvalitetne. Evo ja ću vam pokazati kako izgleda moja dvojka, dakle, pritom nijedna mi nije pala, znači da se razumemo, jednostavno, evo, ove sve su ispale, dakle iz palete mi je ostalo ovo. Sa druge strane, broj 2 je moja najmanje omiljena paleta, jedinica je fenomenalna što se tiče boja, trojka je isto brutalna. Dobro, ova, što se tiče ove, ovdje mi samo fale 2, tako da to je malo bolja varijanta. Trojka je dakle na roze, jedinica je onako na brown. Ova Naked dvojka jednostavno za moj ten je onako dosta mrtva i meni se iskreno ne dopada. Što se dakle toga tiče, jednostavno kvalitet je jako loš, same palete, senke su fenomenalne, Urban Decay senke su odlične, dakle jako su pigmentovane, dugo stoje na očima, ne razmazuju se, stvarno fenomenalne. I onda sam pre, kada je to bilo, u avgustu sam kupila Naked Smoky koja je nova paleta, ja je bukvalno nisam nijednom koristila, ali bukvalno. Znači probala sam evo boju Smolder, i probala sam Raider i to je to. Dakle, ali bukvalno nisam nijednom koristila ovu paletu. Jednostavno, smatram da ima mnogo boljih paleta na tržištu trenutno. Što se tiče boja također, i evo upravo ću vam reći koja je to paleta. Ja sam ovom paletom oduševljena, u pitanju je Too Faced Chocolate Bar koja izgleda ovako. Dakle, boje na ovoj paleti su, kao što možete da vidite, fenomenalne. Pigment je odličan, ja sam čak koristila ove dvije za bronzer. Za svakoga ima po nešto, ima da se kupi u Sephora, što je plus s obzirom da Naked dođe i momentalno ode. Tako da moj vam je lični savjet da umjesto da tražite nekom da vam donese Naked paletu iz inostranstva, da kupite Too Faced Chocolate Bar, ima još jedna koja je tamnija od ove i ima bonbon koja ima malo više boja. Dakle, koja god vama odgovara što se tiče vaših tena, vaših boja kose, koje boje preferirate. Jednostavno smatram da Naked prošlo mu je vreme i stvarno smatram da kvalitet ove palete za 50 eura može da bude mnogo, mnogo, mnogo kvalitetniji. I jednostavno, što se tiče boja, trojka je super, jedinica je super, dvojku stvarno ne volim. Znači, nikad je ja sama stavljam, nikada mi neki šminker meša sa time. Sandra moja mi je milion puta stavljala i nijedno mi se šminka nije svidjela kada je to bilo u pitanju. Jednostavno, te boje meni iz nekog razloga ne stoje, ali eto, šta je tu je. Dakle, znam da je ovo mnogima došlo kao iznenađenje, ali jednostavno, to je što je. Kvalitet senki je odličan, kvalitet palete ne valja ništa i tako je kako je. Zatim, ajde da se zadržim na šminci. Ovo je proizvod, nemam sa čime da vam uporedim, ovo je proizvod koji smatram da svako ko voli da se šminka treba da ima u svom neseseru. U pitanju je MAC Soft & Gentle Highlighter koji izgleda ovako. Dakle, ono što je cijela caka u njemu je što morate da ga nanosite sa ovakvom četkicom. Ova četkica je iz Aleksandra, čini mi se, samo što je moja pukla, ona inače ima onu dugačku dršku. Dakle, sa bilo kojom drugom četkicom kada nanosite, to nije. To i ne izgleda tako dobro kao što treba da izgleda. Dakle, ja ga stavljam ovdje, ovdje, znači bukvalno na ista mjesta na koja stavljam ovaj korektor za highlight, na ista mjesta stavljam i MAC Soft & Gentle. Dakle, on je isto, recimo, na malo skupljoj strani, mislim da košta oko, sad ću vas lagati, do 4000 dinara, 3900 je možda, ali jako dugo traje i stvarno potpuno promeni izgled lica i šminke. Zatim, stvari koje, mislim, potpuno dve sulude stvari, dakle, isti brand četkica u pitanju je Real Techniques. Dakle, ovaj je sculpting brush, ona je za sada fenomenalna, doduše ja ne koristim nešto dugo, možda nekih mjeseci i po dva. Ovu četkicu sam koristila mjesec dana. Dakle, ne znam da li možete da vidite, ali njoj
90% dlaka fali. U jednom momentu kada sam krenula da stavljam puder, samo su mi dlake ostale na licu. Dakle, ne znam da li je to do kvaliteta svih i da će se to isto desiti i sa ovom. Ovo nisu skupe četkice, dakle, koštaju nekih 600-700 dinara, dakle, nije sad da date kao za mekovu četkicu pa vam i na njoj ostaju dlake po licu. Ali, jednostavno, ovo nije nešto što bih ja ponovo kupila i nisam zadovoljna ovim kvalitetom. Sa druge strane, Sephora ima odličnu četkicu koja je ista kao ova, samo ova je okrugla, a ova je malo kosa, ali s obzirom da ja ovu koristim za puder, dakle ne mora da bude kosa, može da bude i ovakva. U pitanju je Sephora broj 45, zato što sam je jako davno kupila, međutim, samim tim imam i ja mislim više od 2 godine i četkica se nije pomerila, nikada mi nije ostala ni jedna dlačica na licu i stvarno je jedna od mojih omiljenih ikada. To bi bilo to što se tiče toga. Zatim imamo dve stvari. Za jednu sam bila jako iznenađena. Dakle, dva ulja za lice, face treatment. Jedan je Body Shop, drugi je Clarins. Što se tiče Body Shopa, ovo je bila preporuka od jedne devojke sa... Ja se izvinjam. Dakle, ovo je bila preporuka jedne devojke na Snapchatu koju ja dugo pratim. Body Shop Vitamine Overnight Serum in Oil. Dakle, ono što ja radim s ovim je pomešam ga sa mojom kremom i stavim ga na lice. I onda sam dobila u jednom poklon paketu Clarinsovom sljedeće ulje koje izgleda ovako i koje sam željela dugo da probam jer su ga mnogi kvarili. Dakle, ja imam normalnu kožu, u nekim delovima mi je malo mešovita, ali u principu normalna koža. Dakle, imam problema koliko i svi normalni ljudi imaju, nije mi masna, niti bilo šta, jednostavno normalna mešovita tu i tamo. One sekunde kada sam stavila ovo ulje, znači bukvalno sam ga... znači stavila, u tom momentu sam, ja nikada u životu nisam osjetila bubuljicu u momentu kada izlazi. Ovdje su mi se napravile 3 ogromne buđe, bukvalno iste sekunde. Momentalno sam skinula sve sa lica i stavila moju klasičnu rutinu koju radim za kada mi izađe tako nešto i više nikada ovo nisam stavila. Jednostavno, jako sam se razočarala u ovaj proizvod, ne želim da ga probam ponovo. I mislim da je ovaj proizvod košta oko 20 eura, 18-20 otprilike, i mislim da ima da se kupi kod nas na aerodromu, dok ovaj proizvod je dosta skuplji i jednostavno ja sam jako razočarana njime, tako da ako ste planirali ovo da kupite, slobodno zaobiđite, ovo je jeftinija i mnogo bolja varijanta. Zatim imam dve stvari koje, ako ste kao ja i grickate nokte i ceo život imate problem sa noktima, dakle, ove dve stvari obavezno morate da imate. Jedna je Inglot Grow Max lak za nokte, koji izgleda ovako, i koji mažete, dakle, kao providni lak, ispod laka, sam sa sobom nije ni bitno, a ovo je Mavala Nail Growth ulje, dakle, ovo stavljate... u deo oko zanoktica i na sam kraj nokta, dakle dole. Odnosno, to bi bio početak nokta, ja se izvinjavam. Dakle, znači jednostavno stavljate ga na taj deo, razmažete po noktima i po rukama. Ja sam ih sad opet pojela, s obzirom da sam bila nešto nervozna prethodnih dana, ali evo sad ih ponovo pokušavam da ih dovedem u red i ova dva proizvoda mažem stalno. Dakle, ako imate problem, ovo možete da kupite u Jasminu, a ovo imate da kupite u Ingletovim radnjama. Ovaj proizvod mislim da košta oko 1000 i nešto, do 2, i ovaj je isto tako. I posljednja stvar koju imam za vas su također dve odlične maske. Dakle, prva je, dakle ova mi je favorit trenutni, Clinic Moisture Surge Overnight Mask. Ovome sam pričala u mojim mesečnim favoritima. Dakle, nisam 1000% sigurna da može da se kupi kod nas, ali 99% da, s obzirom da mi imamo Clinic, dakle u Sephora bi trebalo da je ima. Dakle, ovo je maska koju ja stavljam svako drugo, treće veče i spavam sa njom. Dakle, na nju stavim ulje ponekada, zavisi da li mi to u tom momentu odgovara ili ne. Međutim, dakle, ovo je maska za hidrataciju. Ujutru vam lice bude toliko mekano da ja skoro nisam iskusila ništa slično. U slučaju da ove maske nema kod nas, ovo je odlična zamjena. U pitanju je Glam Glow Hollywood California, dakle ova maska ima da se kupi u Sephora. Obe maske su za hidrataciju, dakle ne zatežu lice, možete najnormalnije da spavate sa njom, uveče neće vam ništa biti, osim što će vam jastuka eventualno ostati malo prljava, ali šta sad.
jako lepo mirišu jedna i druga, nemaju onaj miris koji vas nervira. Jednostavno, ovo je moj trenutni favorit, ali u slučaju da ovu ne možete da nađete, ova je odlična zamena. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se ova forma dopala, jer mislim da je nisam nikada radila ovako, pričala sam o proizvodima koji mi se nisu dopali, pričala sam o proizvodima koji su fenomenalni, ali nikada nisam radila ovako jedno neko poređenje. Ako vam se ova forma dopala, obavezno lajkujte ovaj video. I toliko od mene za danas. Ako ste probali neki od ovih proizvoda i ako vam se nešto od ovoga nije dopalo ili jeste, ili ako delite moje mišljenje ili smatrate da sam potpuno kriva, ja ću u ovom videu ostaviti dole otvorene komentare da vidimo kako će to da funkcioniše. Nikada to do sad nisam radila, s obzirom da nisam želela tu vrstu drame u mom životu, ali hajde da pokušamo sa time. Ako odaziv bude iole pristojan, dakle dole na komentarima, i ako se budete normalno ponašali, a ne svađali i vređali, možda i u narednim videima ostavim tu opciju, jer znam da je mnogo lakše imati takvu vrstu interakcije. Tako da, vidimo se uskoro, ljubim vas puno. Ćao!